I pozdrav i dobrodošli u našem četvrtom klipu. Snimat ćemo ovo govno. Cezgo. Ljudi, nešto moram protiv botova igrati, pošto neće nešto serveri pokvarili mi se nešto mi se zezilo, sad ne znam šta moje. Idemo i pobijemo sva. Prvi smo, ova 3 sam umro, to sam sam se samo zezao, htio sam sa nožem da ih zakoljem. Ovo su pušteni na najjače ljudi, samo da znate, nema su. Sve vidjeli. Evo, gledaj ovdje. Fuck you. Ne mogu se. Gdje se li kuštuka? Evo ga neko dole. Evo ga neko ovdje, ja mislim, tu negdje. Gledaj skor. Jer danas 3-0 bilo, 12-3-0 bilo, ali šta ćemo kad smo zezali? Nema veze. 3-3, gubili smo 3-0. Ne, čoveče. Op. Fuck you. Odigrat ćemo ovu i još 2 i završimo epizodu. No. Fuck you. Yes. Ali pa koju pušku vi uzimate, nubovi. Gledajte ovo sad, sa 2 HP ću izgubiti. Sad ću ovoga. Ja sam bot. Treći je sad će da bude. Brat sam bio. Ne! AVP bredac. -1. -1 ime. Od mene. -2. -3. -4 od mene. Što još? Yes. Bravo vas. Jesu nam ubili nekog? Nisu nikad.
kad ja uzmem AVP u ruke. Popravit ću ovaj server nekako. Samo da koliko sad idem zakasnim u školu. A to bi bilo. Idemo ljudi, samo ćemo još uvod odigramo i moramo u školu. Gdje je bre da dođem ti pomognem? Šta je? To je nice. Odakle? Ne znam, s ovom puškom se puca. Na mijem. Ovo še vas to. Ne znam če idem više. Da su me ubili, a ja stvarno. Samo znam sa AVP-om da se pustam. Da mama. 1 na 1 ubijem ga ja sad odmah. Rekao sam. Ok ljudi, to bi bilo to što se tiče ove epizode. Hvala vam na gledanju. Ako vam se sviđa ovaj klip, obavezno ostavite like, share, subscribe i ciao!